Radmanović više od 16 godina živi i radi u Milanu, a 2008. godine došla je u Beograd sa jednom jedinom namerom. Da u domu za nezbrinutu decu četkicama i bojama ulepša život onima koje su svi zaboravili. Njihovi crteži sve govore. Nekada ljuti na život, nekad veseli, a najčešće tužni, jer crtaju one koji im najviše nedostaju, mamu i tatu. Deca bez roditeljskog staranja su deca kojim treba pažnje i ljubavi. Strašno su jake slike. Tu verovatno ima dosta njihovih emocija koji oni izbace iz sebe. Jednostavno, nekad su ljuti pa im je linija baš jaka, onako uzmu i sa kredom crtaju po kartonu. Oni uvek traže mamu i tatu. Slikarka Jovana Tomanović više od 16 godina živi i radi u Milanu, a 2008. godine došla je u Beograd sa jednom jedinom namerom, da u domu za nezbrinutu decu četkicama i bojama ulepša život onima koji su svi zaboravili. Od prodaje svojih slika odvajala je novac i osnovala fondaciju Savremena deca. Ostala sam u Beogradu 3-4 meseca kako bi jednostavno ih uvela u celu tu priču u radionice, na način da ih oni zavole. Da zavole mešanje boje, jer im je to bila neka magija kad vide žutu i zelenu, žutu i plavu kako postaju zelena. Oni u Jovani vide i više od učitelja. Sa njom slikaju, neki prvi put putuju dalje od dvorišta doma, smeju se i plaču. Neki mališani oko 9-10 godina su već prošli recimo kroz 4 porodice, znači od svoja porodica ga odbacila i još 3 hraniteljske. Za makar su mi rekli nemoj praviti probleme, ja sam znala da je to baš to dete koje je promenilo 4 hraniteljske porodice. Povela sam ga i bilo najmirnije dete na toj koloniji. U početku je bila sama, kada niko nije verovao, ona je imala najveću snagu. Kasnije su joj se pridružili volonteri sa Fakulteta likovnih umetnosti. I možda niko od njih neće postati slikar, ali ovo je kao i sam život, velika borba za malo sreće.